Mi ovo je redovna sjednica Fudbalskog saveza Jugoistočne Srbije. Usvajali smo izveštaje ovih liga, direktora liga, komisara suđenja i ono što ide posle svakog završetka prvenstva. I dali smo predlog na predlog Fudbalskog saveza Srbije da Srpska liga Istok ima 18 klubova, 16 da se pruži 18 i da naši zonaši imaju 18 klubova, 16 na 18. S tim da je jedna novina što je za vas verovatno ekskluzivna vest, od sledeće godine bit će formirane četiri zone, gde je jedna zona Istok, gde bi se takmičio mi, Pirotski okrug, Borski i Zaječarski. Smanjuje se broj zona. Ne, povećava se za jednu zonu, ali se smanjuje blizina. Mi smo ranije mogli da idemo odavde, da idemo na Kosovo. Pirate. Sad ne bi išli do Zaječar, Knjaževa, znamo. Racionalnije, jeftinije. Vrlo ćemo mi imati jedno 4-5 klubova u toj lizi, znate šta je pola prvenstva gledeš kući. Od 14-15 klubova, mi smo doneli da, koliko će klubova biti. Biće jedno sigurno 4-5 iz našeg okruga. I sva procena je ono što smo radili i ljudi, stručni ljudi koji su radili u Savezu gore oko koliko to košta ta liga, daleko je jeftinija, kažu čak to da ide do 40-50% jeftinije nego što smo do sada imali ligu. Znači, da li može se desiti da i Lužnice ostane, imamo Balkanski, Tanaskorević, jedinstvo ušlo, Lužnice je ispala, da li? Mi imamo to, mi ćemo to od treće godine, znači nije od ove, tako je česke godine od 2019-2020. Sad sve ostavimo kako je bilo, tako, da, na našo nezadovoljstvo moje, Lužnica je ispala i proširenjem lige one zadnje, nažalost zadnja je bila da ona ispada, da. Ali to ne znači da sledeće godine neće biti Palanka, Dimitrovgrad, Lužnica, to su tri kluba iz tri opština i naši normalno Tanasko Rajić, onda jedinstvo koje je sad upao u zonu, to su već pet klubova koje bi automatizati u toj zoni istoka.